Ovako kako smo sad koncipirali naš budžet, ja bih volio da se tako ostvari bez velikih umerenja u bilo kom smeru i mi smo obezbedili normalno funkcionisanje gradske uprave. Naravno da svaka ekscesna situacija utiče na rad i na život svih nas. Ako cene energenata nastavljaju da skaču, onda to bukvalno utiče na naš budžet istog trenutka. Videli ste da smo morali 8,5 miliona dinara da odavimo dodatnog novca za vrtić za stalne troškove. To je zbog toga što je sprovedena javna nabavka za električnu energiju i dobili smo 2,5 puta veće cene. Onda smo posle toga dobili vrlo brzo obaveštenje da one važe od 1.6. pa nije tako veliki udar za celu godinu, ali ponovo 2,5 puta veće cene za električnu energiju za vrtić. To znači da će sutra biti za sve škole, to znači da će preko sutra biti za gradsku upravu. Evo da vam kažem jedan zanimljiv podatak. Mi smo u toku 2021. godine dali negde oko 77 miliona dinara za troškove električne energije, uključujući javnu rasvetu, ustanove kulture, dečiji vrtić, škole i gradsku upravu. Sa ovim povećanjem cene električne energije, pomnožite to puta 3, da nismo promenili javnu rasvetu, trebali bi da izdvojimo negde oko 200 miliona dinara za električnu energiju. A mi ćemo sa promenom javne rasvete koja treba da štedi negde oko 70-75% utroška električne energije za javnu rasvetu biti negde na nivou ili blago više sa izdvajanjem iz budžeta negde do možda 100 miliona dinara. Ponovo, dakle, uštedit ćemo čitav milion eura zbog toga što smo ušli u javno-privatno partnerstvo. I ostale neke ekscesne situacije na tržištu kao što su cene gasa, odmah utiču na rad toplane. Za sada se, kao što vidite, radijatori su topli, snabdevanje toplotnom energijom odvija bez ikakvih problema, snabdevanje gasom takođe, iako dobavljači gasa na neki način vrše pressing prema nama da plaćamo po, da kažem, ubrzanoj dinamici nego što je bilo ranije. Za sada sve to ide bez problema, ali ko zna, ako nam cena gasa ode duplo, prosto se plašim za sledeću grejnu sezonu. Mi smo već ušli u proces javno-privatnog partnerstva i to radimo zajedno sa Kancelarijom za javno upravljanje, da pređemo sa gasa na biomasu. Imamo dobra iskustva u grejanju 4 škole sa biomasom, ali to neće moći fizički jednostavno da zaživi pre grejne sezone sledeći, tamo 2023-2024. To je sezona za koju projektujemo da ćemo preći na biomasu, ali nam je vrlo kritična sezona, ona koja će sada se završi uspešno, ali koja će već u oktobru da krene 2022-2023. ako cene gasa ne budu stabilizovane. Tako da svako neko dešavanje u svetu, iako se nekom čini daleko, da je možda Rusija, Ukrajina ili ne znam, dešavanje bilo gde u svetu u Kini, polako se prelije i na jedan mali Pirot, a mi nismo izolovana sredina. I svima u svetu, pa i nama, odgovara stabilna situacija.